Gužva je juče popodne i sinoć bila i na autoputu Miloš Veliki. Naplatna rampa u Preljini bila je zakrčena onima koji su žurili na jubilarni Dragačevski sabor trubača. Gvozden Nikolić je i danas u Guči. Gvozdene, kakvi su utisci posle prvog dana sabora? Imali i danas gužve na prilazima Guči? Goco, Guča se vratila u život nakon prošlogodišnje pauze. U Guči, bar od sinoć, prvog dana sabora, utisci su odlični. Ovde na stadionu bio je koncert Dejana Petrovića. Guča imala posetioca i sinoća i preksinoć. Nije bilo naravno za očekivati da ovde bude prvi dan krcato, ali imalo je naroda, imalo je posetilaca. Ljubitelji trube, ovo mesto koje je moje prirodno sklonište, ne zaobilaze. Naravno, danas se očekuju brojni sadržaji. Sa mnom je, nećete verovati, doktor. Ali ovo nije običan doktor, ovo je doktor voditelj, voditelj sabora. I vodio je od 60 izdanja čak 20. Dakle, jednu trećinu sabora je vodio doktor Aco Pajović, oficijalni voditelj Dragačevskog sabora. Ove godine 20. 60. jubilarni, meni 20. jubilarni sabor koji vodim na Velikoj Pozornici. E sad moram da kažem da je on ovde, na primjer, dočekao, ispratio jednog Mića Petrovića, legendarnog pobednika Guče, a dočekao Dejana Petrovića, koji je danas mega zvezda, jel tako? Ali tako je, ali tih slučaja ima koliko hoćete. Tako je, ispraćao sam Mića Petrovića, Radojka Vitezovića, najavljivao pobede njihovih sinova. Dokaz jedan da truba traje u Srbiji, da mlađi orkestri zamenjuju starije. Evo vidite i ovu omladinu oko nas, znači za budućnost trube u Srbiji ne treba da brinemo. Odlično, ja moram da kažem da je bilo za očekivati u ovo vreme da skoči broj zaraženih od korone. Dogodilo se čudo, danas su nekoliko zaraženih manje nego juče i prethodnih dana. Jel tako? Pitam po proverenu osobu, jel doktor i direktor Čačanskog doma zdravlja koji brine o tome? Tako je, mi se bavimo ovde i mi radimo antigenske testove Čačanski dom zdravlja. Broj zaraženih pada, a moram reći da i oni koji se zaraze koronavirusom, to su jako blagi simptomi. Mali broj je u bolnici, u Čačanskoj bolnici uopšte nemamo pacijenata na respiratoru. Hvala doktore, vidimo se mi na pozornici. Čuli ste, izgleda da je truba lek za koronu. Evo ga pobednik, najmlađi orkestar, pobednički ovogodišnjeg sabora trubača u Guči, Stefan Mladenović, je tako? Tako je. Od koliko godina sviraš trubu? Pa od 15. godine sam počeo da sviram trubu. Ajmo jednu ovde, ovu pobedničku numeru za nas, jel može? Pobednička. Ajde da naručim ja, recimo, sve ste momci, top, top, topči. Evo, Goco, Goco, samo da se odjavim. Za ljubitelje pečenja, evo ga čovek koji seče pečenje kod Aca Popa. Majstore, ovako ćemo, jel skuplje od isijeka ili od buta? Sve je ista cena, samo zavisi ko šta voli. Nemoj da dižete cenu, evo, čuli ste, Goco. Imao sam još svašta da kažem, ali vreme je ograničeno. Vidimo se mi sutra. Hvala mnogo, Gvozdene, uživajte i u hrani i u divnoj muzici zvučkih instrumenta. A zvučki instrumenti su primarni i u Nišu, do duše proizvode drugačiju vrstu muzike. Danas je treći, možemo slobodno reći, glavno veče džez festivala Nišvil. Posetioce očekuju.